Ja sam rešio da dođem da posjetim ove divne nave i ljude što rade u kuhinji u predsjedništvu i da vidim šta su lepo spremali za one koji rade u ovoj zgradi. Sad, grašak. Grašak sa svinjskim Ovo je mesom. sa mesom svinjskim. Restovana inače džigerica. Ovo dobro izgleda. Srpska čorba. Ovo je goličak, ovo je supa, da. Pire priloga, čufte. Svega ima. I za vas, pečenje. A čufte vole i sami, jel da? Koliko najviše domaće. Svi vole sami. I preganac. Šta ja da uzmem danas? Grašak? Koji vole neki zeleni da mi dođu, pa ja bar zeleni grašak. Ako volite grašak, grašak je danas. Volim grašak, ali ja volim onaj i bez ičega. A mu smo povarivo. Ima tamo, da. Ali... Kao prilog. A mogu i ovako čuju. Sada me otac čuje da biram tako, samo bi bilo, ajde lepo da ti to sve pojedeš Imamo šta i smo domaću bili. pitu sa sirom, imamo špagete, A bolonjez. svaki dan pravite, moj ukav samo špagete bolonjez, rekao sam da se pretvori u rezanac. Svaki dan. Testenina. Danas je testenina bolonjez, sutra će biti Dobro, ajde ja pitam nešto važnije. reci. Plate jesu niski i dalje. Ne, ne. Ovo ste vi fini. Daće sve od sebe, vidim kako me gledaju ovi momci ovamo, daće sve od sebe.